Donc, je m'appelle Adrien. Je trouve que l'accueil à Pierrotte est un très bon accueil. Les gens sont très hospitaliers. C'est monsieur le maire et toute sa famille m'ont très bien accueilli et m'ont fait visiter la ville ainsi que les alentours. Le lycée, lui, est un grand lycée et on nous apprend la culture serbe ainsi que la langue un petit peu. Dečko zove se Adrian. Izuzetno je zadovoljan da dočekamo u Pirotu, kaže da su svi gostoljubivi. Pogotovo je zadovoljan u porodicu, koja je on je u kaže da je izuzetno zadovoljan porodicom i svim onim što mu porodicom uvršao da vidi za ovo kako vreme. Otprilike je bio obišao Pirot i okolinu Pirote i sve ono što je vidio zaista ostavilo dobar utisak na njega. I zahvalan je tome. A u školi vidio je da je gimnazija velika gimnazija, da se u... Znači da za sada časove koje su mogli da upoznaju novu kulturu, tradiciju, religiju, da i malo časove srpskog jezika da podučimo nekoliko.